Zdravka Živković iz Boljevca sa suprugom i dva maloletna sina živi u kući koju je 2007. godine dobila od opštine na korišćenje. Međutim, od pre samo nekoliko dana, Zdravka više u njoj nema miran san, jer joj se plafon u jedinoj sobi koju imaju obrušio i bukvalno zatrpao nju i decu. Počeo je da puca i moj muž se zbunio, bilo mi je tako spavao i bio krenut na ovamo. Slaven je bio budan i počeo da puca i moj muž kaže, ovo će padne. Spavamo, smo imali sreću što nije noću kad smo spavali, svi bi poginuli. Stari sin Vilomir je imao dve teške operacije glave. Zdravka kaže da zbog njega najviše brine jer on više nema normalne uslove za život. On mi je najveći problem, ima taj tromb, vrlo je loš. Ne znam šta da razmišljam, šta ću da radim. Vilomir 4 puta nedeljno radi sa učiteljicom kod kuće jer zbog lečenja ne može da pohađa nastavu. Za njega je obrušavanje plafona bila dodatna trauma. Počeo da padem, oni smo pomerili na tamo. I on pao i ja sam se probudio i vidio sam. Posle sam pobegao napolje. Jesi se uplašio? U Centru za socijalni rad u Boljevcu su nam rekli da oni na svaki način pokušavaju da pomognu porodici Živković. Mi smo predložili da nađe stan, odnosno i mi smo mogli da nađemo stan gde bi mi plaćali kiriju, samo da bi dete imali uslova, boljih uslova za život. Zdravka se za pomoć obratila i opštini. Ona se nada da će uskoro njihov problem biti rešen, jer kuća u kojoj su trenutno više nije bezbedna za život.